Pozdrav ljudi, čekam avion i rekao je da nam snimim jedan video dok odmaramo od doručka i zato lepo ležim ovde i uživam, predivno vreme i dalje, sunčano je, još malo ću da se prošetam pre nego što krenemo na aerodrom. Neko od vas mi je postavio pitanje da snimim video što se tiče hrane i upravo me ovaj doručak koji sam danas imao podstakla na to. I generalno razlike koje sam ovdje doživjela. Imala sam priliku da 2 puta boravim u norveškom hotelu po nedelju dana i da se nedelju dana hranim po njihovim principima. Jer ono što imate za doručak i večeru, nemate tu mnogo da birate, spremljeno na način na koji Norvežani pripremaju hranu koja se mnogo razlikuje od naše hrane. Vi vrlo dobro znate da smo mi navikli na vrlo slanu hranu, na masnu hranu, na začinjenu hranu, na mnogo zaprške, na burek za doručak, jaja, slanine, kobasice, mnogo generalno peciva, mnogo slatkiša, mnogo svih onih pizza, hamburgera, indeks sendviča, sva ona brza hrana koju mi kao nacija imamo običaj da jedemo za doručak ili tokom pauze za ručak. I sada sam shvatila tokom oporavka u hotelu koliko se njihova ishrana razlikuje i koliko se ja bolje osjećam kada se hranim na njihov način. Jedan kolega koji je sa nama me podstakao na to kada mi je rekao: pogledaj vaše ljude u Srbiji koji imaju 50 godina, pogledaj naše Norvežane sa 50 godina, i stvarno me naterao da se zamislim i da shvatim to vrlo lako. Jer njihovi ljudi koji imaju 50 godina, 60 godina, 70, vi nekada ne možete doslovno da znate da li ima 70 ili 50 godina i bez šale. Zato što se oni zdravo hrane, zato što oni mnogo treniraju i jednostavno njihov fizički izgled je nestvaran. Često moram 2 puta da proveravam nečiji datum rođenja jer prosto ne mogu da verujem da osoba koja stoji ispred mene zaista ima toliko godina. Norveški doručak je dosta lagan i šta je ono što nas izdvaja od njih, to ćete često vidjeti u hotelima. Kada putujete, to su mi Norvežani sami rekli, a i lično sam imala priliku da prije dolaska u Norvešku boravim u hotelu na Karpatosu, gde je čitav hotel bio pun Norvežana. Ja nisam tada znala za to, ali onda, pošto smo u hodniku videli mnogo knjiga, sve su na norveškom, i neka žena mi se obratila misleći da sam ja Norvežanka, tada sam shvatila da oni mnogo vole Karpatos, da imaju svoju stranicu koja se zove Karpatos, naša druga kuća, i tada sam imala priliku da vidim kako se oni hrane u tom hotelu, isto tako se hrane ovde i u Norveškoj kada su u hotelu. Znači, to je uvijek jedno parče hleba koji je uglavnom onaj hleb od punog zrna, koji je zdrav hleb, nešto se namaže malo onog maslaca, 1 šnita salame, 1 šnita sira, krastavac, paradajz, paprika kao salata u prilog tome, džus i naravno kafa, bez koje Norvežani ne mogu i piju u nenormalnim količinama, ali oni piju filter kafu koja je mnogo blaža. Kažu kada su probali tursku kafu da nisu mogli da dođu u sebi, kaže to je toliko jako kako vi to uopšte možete da pijete. Mislim, mi kao narod na Balkanu i generalno Turci, zato što su često letovali u Tursku i kažu da je ta kafa njima jednostavno neprihvatljiva, previše je jaka. Isto tako ovdje izgleda doručak, znači oni dosta vole da jedu naravno pečena jaja ili barena jaja, uvek će obavezno tu da bude, znači one pahuljice, bit će uz to uvek suvo voće koje imate kao prilog, bit će sveže voće, bit će mleko, bit će neki ceđani džus. Generalno mnogo manje se jede. I taj hleb, to što mogu da primetim, ja inače mnogo volim hleb, on je naš vruć, nezdrav i tako dalje, nažalost. I Srbije, ali ovde toga baš i nema. Hleb koji sam ovde jela je doslovno bio prečnika možda 5-6 cm i ja nisam više mogla da pojedem od jednog parčeta hleba. Jednostavno ne možete, ili taj hleb toliko sit da je vama dovoljno tako malo parče hleba da pojedete uz, na primjer, tu kajganu koju ste poljeli, uz malo salatice koje ste stavili pored, masline, feta, sir ili tome slično. Onda oni imaju mitak, to je tako reći nešto kao kasni ručak, rana večera. Ajde da kažemo da oni to prave nakon posla i jedu negde oko 5-6 sati i to će da bude neka krem supa od karfiola, krem supa od bundeve, krem supa od brokolija i uz to će da bude recimo neka riba, ovde je losos dostupan kao što je u Srbiji dostupno za svinjsko meso, šunka, kobasice, tako da će da bude neki losos sa recimo pastom koja je često ona šarena pasta, naranđasto zelena,
bela, bez ikakvih preliva, samo salata bude i opet jeltelje masline, krastavac, paradajz, zelena salata, mnogo salate, znači mnogo voća, mnogo povrća, riba i tome slično. I upravo zbog tih stvari i kada sve to uzmete da dodate, da generalno oni treniraju gotovo pa svakoga dana, da su zavisni od treninga, ako ne od same teretane, od šetnje. Kako oni kažu, nema šanse da jedan dan propuste da ne idu u šetnju i nikada nećete moći da se kajete kada ste otišli u šetnju, to je zaista tako. Vi ćete posle te šetnje uvek da dobijete nešto, to su ti benefiti, znači da se vi osjećate rasterećeno, da ste napunili svoje baterije, onda se vraćate svakodnevnim obavezom koje svi mi kao ljudi, jel te, neminovno imamo. Tako da, definitivno norveška hrana jeste bolja od naše, to moram da priznam, i njihove navike su mnogo bolje. Volela bih iskreno da maksimalno probam da usvojim način na koji se one hrane i ovde sam shvatila, pošto u hotelu večera od 6 do 8, ja sam uvijek odlazila oko pola 8, jer generalno često, ja sam osoba koja je često gladna, moram da jedem neki 3-4 sata i shvatila sam da kad pojedem to nešto u pola 8, stvarno mi bude dovoljno, bude mi okej i ne budim se noću, ne budem gladna, što znači da može. I kada ste tako reći prinuđeni da vi ovde u hotelu nemate gde da vi nešto sami kupite, mažete, pravite, jer jel te nema ovde pribor nikakav, tako da onda uvek jedem to što ima i verujte mi, jedan jedini dan nisam rekla ja, ovo ne sviđa mi se, moram da odem da kupim nešto drugo. Stvarno je mi ishrana lepa i raznovrsna i izuzetno zdrava. Ono što mislim da je još jedna velika prednost Norveške, to je što gotovo da je nemoguće da ćete naći da kupite parče pice. Retko ćete naći u nekim kafeterijama koje su možda u sklopu nekog tržnog centra, kupite picu koja je četvrtasta, koju ćete platiti 8 eura, minimalno, za ono nešto što ništa nećete dobiti, dok ćete recimo u kineskom restoranu moći za 15 eura da pojedete takav obrok, da moj suprug ne može da ga pojede do kraja. Znači, generalno dobit ćete mnogo voća, mnogo povrća, dobit ćete svu piletinu ili pačetinu ili svinjsko meso ili jagnjeće, zavisi šta ste poručili, i onda ćete za 15 eura moći da pojedete nešto mnogo zdravije i kvalitetnije i mislim da će se više ljudi onda opredeliti za tako nešto nego za najobičniju picu, tako da generalno nema toliko toga i oni koji drže taj fast food nisu Norvežani, nego su to uvek recimo Turci, kod njih ćete često naći one kao kebab da možete da uzmete za poneti, ali kažem, generalno oni mnogo vole salate, to sam se ovde uverila i Norvežani u prodavnicama hrane imaju gotove salate gde uvek onako malo barene paste, malo imate paradajza, maslina, feta sire, malo onako sitno seckane šunkice, tako da uglavnom to odaberu da im to bude užina ili ručak na poslu, onda kada dođu u kući jedu taj midak i kako oni kažu tamo negde oko 8, 9, 10, ako baš ogladne, oni uzmu onaj vasa kreker, onaj kneke bro, kako to zovu, i eventualno ga malko namažu sa nekim namazom i to pojedu i popiju recimo jednu šolju čaja uz to i to je njima sasvim dovoljno. Tako da Norvežani imaju mnogo lepše navike i eto, da odgovorim vama koji ste pitali da napravim poređenje srpske i norveške hrane, definitivno oni vode, znači 1-0 za Norvešku i smatram da bismo trebali da usvojimo što više tih njihovih navika, znači što zdravije, što manje, kako ja kažem, manje je više i što više šetanja. Ja prvo ne volim teretanu, nikad u životu nisam ušla u teretanu i nemam nameru, ali mnogo volim da šetam, volim da vozim bicikl, volim da igram, znači volim da pustim muziku i da se izigram i onda lepo da se istuširam i super se osjećam pored toga. Znači, uvijek možete da nađete nešto što volite, što ne košta ništa, ali je najvažnije da se zdravo hranite i da te navike probate da prenesete svoje deci, jer smo svi svedoci sve više i više dece koje su prekomerne težina i sve više ljudi. Tako da, eto, ja ću da pokušam da dam svoj maksimum da usvojim njihove navike, a od srca želim to i vama. Pozdrav svima, dragi ljudi, i javljamo se sledeći put kako imamo nešto pametno da kažem.